E, ovu već je danas ja pokrenam, upravo pijem, za moga rođaka Sedina u Sarajevu i za moje društvo i svi koji me tam poznaju u Sarajevu. Prvo da vidite šta mi sve danas ćemo popit. I šta još da kažem, pozdrav svi tamo od mene. Danas slavim što sam već jednom stigao u Austriji. Još nešto da vam kažem. Evo, upravo moje društvo da vam kaže. Kome poklanjamo ovu večer danas? Sedinu! Pijemo, napcemo se za njega. Za najbolje grada. Ajde Sedine, volim te. Smok!